Mislim da je zapravo suština ovog razgovora koji ti i ja vodimo, balans između s jedne strane slobode i fleksibilnosti, a sa druge strane preuzimanja odgovornosti i rizika. Dobrodošli u Dacidu. Ja sam Arsenija. A ja sam Katarina i u ovoj epizodi pričamo o kreativnoj karijeri i koji su to putevi kojima možete da krenete kada se odlučite da živite od svog kreativnog rada. Koja je razlika između toga da radite za nekoga ili da radite za sebe, da budete freelancer ili preduzetnik. Nekako hoćemo u ovoj epizodi da mapiramo kreativnu karijeru kao takvu, kako bi u sledećim epizodama mogli da zađemo dublje u neke teme. Tako da, Kati, ajde da počnemo nekako možda od toga kao koje su po tebi opcije ako se odlučiš da živiš od kreativnog posla? Pa znači, jedna od opcija je da radiš u nekoj firmi, u principu kao... Studiju. Da, studiju ili kreativnoj agenciji. Onda druga opcija je da radiš kao freelancer, to je ono što sam ja odabrala odmah posle studija. I da vodiš neki samostalni biznis. Da budeš preduzetnik. Da. Da, mislim da je važno da na početku kažemo da nijedna od opcija nije bolja ili lošija, nego da je važno nekako utvrditi ono koje su neke vrednosti koje su tebi važne i da onda na osnovu toga nekako odlučiš šta je za tebe. Ali da, i mislim da nekako kao ova podela može da se svrsta zapravo da budeš zaposlen ili da radiš za nekoga i da radiš za sebe i onda nekako kao rad za sebe ide od freelansa do nekog preduzetništva. Mm-hmm. Dobro. A tvoj put? Koji si ti odabrao? Pa ja sam nekako zbog prirode samog posla koji sam, kada sam kao studirao zvuk i bavio sam se filmom, znaš kao na filmu nemaš ti sad neku opciju da budeš zaposlen, možeš ti da budeš pri nekom rentalu, nekoj agenciji koja renta opremu i da onda oni tebe kao angažuju, ali to mi je nekako ono kao kad imaš agenta, on ti nalazi posao, ali mislim da ni u jednom slučaju ti nisi kao zaposlen tu, nego znaš, ti si dodatan ljudska renta outsourcuju. Da, outsourcuju te. Tako da sam od početka nisam imao nekog izbora da sad kao radim. Mislim, ok, možeš sad ti da kažeš da možeš da radiš sa zvukom u nekom studiju, ali nisam išao tim putem, krenuo sam od filma i onda posle kada sam se prešao to na programiranje, to ako niste gledali imamo epizod gde smo pričali o toj tranziciji, kada sam se prešao to na programiranje, onda mi je nekako kao taj put, valjda i zato što u početku, znaš, kada tako menjaš karijeru i onda nisi siguran da li znaš, onda sam krenuo tim putem kao ajde izgledim ja portfolio, pa ću možda da se zaposlim negde, ali onda sam vremenom shvatio da je nekako ta sloboda i prosto fleksibilnost nešto što mene mnogo više privlači nasuprot nekih vrednosti koje dobiješ u radu u firmi. A šta si ti? Pa kao što sam već rekla, znači ja sam posle studija i tokom studiranja mastera odlučila da radim freelance. Tad je bio procvat Upworka i onda sam prosto to videla kao neki način da pored studiranja zaradim nešto sa strane. Znači, razmišljala sam kao da li bi možda bilo dobro da se, ne znam, zaposlim u nekoj agenciji, zato što kao naginjala sam više, u poslednjim godinama sam naginjala više ka grafičkom dizajnu, iako sam studirala kao i video i fotografiju. Nekako sam bila sigurna ipak da mi to iskustvo nije potrebno, jer nisam na grafički dizajn gledala kao na duge staze da time želim da se bavim, nego ono kao više neka kao šljakica, ja kao imam neki skill, znam nešto da radim, hajde ja to da iskoristim i da naučim da radim sa klijentima. I posle nekog vremena sam ipak odlučila da želim nešto samostalno da radim i sad sam na putu da ono kao vodim neki svoj biznis, a to opet kao imam u tranziciji gde mogu da pogledaju. I kao sad sam na tome da kao otvorim svoju firmu i da prosto gradim neki svoj biznis gde ću biti prepoznatljiva. Mislim da će mi to doneti kao neku usku definisanost, a ne da šaram, radim i jedno i drugo i treće. Nekako i meni to donosilo neku konfuziju u glavi i nije mi izgledalo kao održivo.
Dobro, i sad samo za početak, kad pričamo, koje su kao nekako 3 vrednosti koje su tebi važne u životu, u pogledu profesionalnog okruženja? Važno mi je da imam neku vrstu slobode da ja mogu da odlučim kada hoću da radim. Znači, mislim, kao, ako se nekako mi je bilo uvek nenormalno da ako se ne osjećam dobro, na primjer, u trenutku, da onda kao pošto potom moram da radim. Mislim, sad zvučim kao ono razmaženo dete koje živi u nekoj utopiji, ali realno kao ako se osjećaš loše u nekom trenutku treba i da se odmoriš. Mada mislim da ljudi koji rade u firmama uzmu bolovanje kada se stvarno ne osjećaju dobro. Pogotovo kad, ne znam, imaš porodicu, stvarno je potrebno onda da se odmoriš. Znači, to mi je bilo najbitnije, kao da imam neku slobodu, da bitno mi je bilo isto da ja radim direktno sa klijentom, nekako onda kao znam ko stoji iza toga, a ne da imam treću osobu koja mi prenosi informacije i možda i do toga da kao prosto ja hoću da imam sve u svojim rukama. Nikad nisam razmišljala o tome kao 9 to 5 da moram da idem na posao, od 9 do 5 da idem. To mi je nekako bilo kao kad su to izmislili i kada je to došlo do toga da mi tako radimo? Što mislim da će se vremenom i menjati. Mislim, kao, stalno ti i ja pričamo i ti mi stalno kažeš kao, ali kao ne radimo 9 to 5. Ja i dalje kao želim da sebe ograničim na to da kao radimo 9 do 5, ali da radim na svojim stvarima i da kreiram neki svoj biznis. Glupo zvuči. Pa dobro, ne zvuči, nego je kao glupo, zato što, ali dobro, znači na neki način kad bi to prenalo u vrednosti, znači autonomija ti je jedna stvar, druga stvar ti je kreativna kontrola i treća stvar ti je fleksibilnost, znači mogućnost da prosto ti sama možeš da kreiraš svoje vreme. Pa da, kad razmislim, mislim i meni su iste stvari važne, samo što bi dodao na to da nekako mislim da kada imaš, to sad kao kreativna kontrola, zvuči sad si ti control freak, ali mislim da je nekako da mnogo veći, to su pričali, ako niste gledali, Danilo i Sharon su pričali o tome i mislim da je nekako što dublje odeš u poslovnom smislu, u kreativnom poslu, to ti se otvara veća sloboda, zato što na neki način onda pričaš istim jezikom kojim priča tvoj klijent ili tvoj potencijalni korisnik i onda prosto ti se tu otvara mnogo veći prostor da možeš da radiš stvari koje želiš, naravno sa nekim ciljem. Ali, dobro, to smo onda mapirali, ali ja sam razmišljao kako da počnemo i mislim da je zanimljivo u psihologiji, kao svi psiholozi su to kao probavali da mapiraju, ima različitih definicija. Mislim da je Jungova ta, da je on kao mapirao da svaki čovjek kao prolazi kroz neke 4 faze u životu. Prva faza je kao kada oponašaš, to je ono kad si dete, kada učiš od roditelja i tako dalje, pa onda sledeća faza neka istraživačka faza gde kao istražuješ sebe, ko si ti. Misliš da millennialsi oponašaju? Ne, čekaj, sad hoću da mapiram to zapravo u ovaj razgovor, zato što mislim da je zanimljivo i da je primenjivo. Znači, prva faza je to oponašanje roditelja, okruženja i tako dalje. Ja mislim da se to odnosi i na kreativni smisao. Znaš, svaki kreativni rad i svaki, kao ako pričamo i o umetnosti, svaki veliki umetnik je počeo od toga što je oponašao druge ljude da bi došao do nekog svog stvaralaštva. Tako da, znači, prva faza je oponašanje, druga faza je neko istraživanje, onda kad si nekako u fazonu, ok, ko sam ja, i onda počneš da istražuješ te stvari. Četvrta faza je kada si u fazonu, ok, skapirao sam ko sam i šta sam, aj sad da idemo all in u to. I peta faza je kad dođeš u neke pozne godine, onda si imaš nasleđe, brineš o deci, brineš o unucima, onda ti je nekako važno da očuvaš to što si stvorio, onda se nekako smiriš. I onda nekako, i to je jedna stvar, vezano za ovu diskusiju, druga stvar je, mislim, da zapravo kreativna karijeru možeš da podeliš u 2 segmenta. Jedan to, rad za drugoga i onda rad za sebe. Ja idem onda nekako da probamo da mapiramo putovanje, hero journey jednog možda kreativca koji je završio fakultet i kako se sad ove stvari odnose na njega. Mislim da ti zapravo kad završiš fakultet, ti si tad u fazi, opet se vraćaš u tu fazu oponašanja, nekako pokušavaš da definišeš ko si i šta si kroz to što oponašaš i onda koje su ti opcije. Znači, opcija ti je zapravo da radiš u firmi ili da počneš da radiš solo. Kao, ajde da probamo da stavimo plus i minus rada u firmi. Šta je po tebi za tu prvu fazu plus rada u firmi? Upoznaješ ljude koji zapravo se bave sličnim stvarima koji ti. Znači, kao gradiš neki
nije community, nego... Jeste, pa prosto, znaš, kao posle fakulteta, ako sam sebi nisi se spojio, možda ako nisi iz tog grada gde studiraš, teže ti je da uspostaviš, tako da ti nekako posao daje neku, zajednicu i kao kontakt sa kolegama koji isto razmišljaju. Dobro. Ja sam se razmišljam o negativnim stvarima. Dobro, ali ajde probamo da budemo objektivni. Ti i ja smo se odlučili za jedno, ali mislim da postoje, ja mogu da razumem taj deo, to sad što nisu neke vrednosti koje me... Imaš sigurnost, kao redovnu zaradu i odmah mi u glavi kao, ok, da, redovna zarada, ali kao... Dobro, ali čekaj, stavi si sad u ulogu nekog koji je završio fakultet i šta je to što njemu nudi zaposlenje? Jako puno iskustva, on može da stekne, zato što kao radi sa kolegama koji su stariji od njega, on može da stekne jako puno iskustva i to je ono kao, ili ćeš da zarađuješ lovu na, ne znam, Upworku, ali ćeš sam da učiš, ili ćeš da se zaposliš kod nekog, u nekoj agenciji i onda ćeš zapravo da naučiš mnogo brže, da radiš neke projekte koji su veliki. Da, možda do kojih nećeš moći u početku sam da dođeš, da. I kada si naučio dovoljno stvari, možeš slobodno... Da pređeš u sledeću fazu. Možeš da pređeš u sledeću fazu. Ali ja mislim da, pošto ti kao si jako dugo onda u toj firmi, kažemo na primjer godinu dana, da stičeš iskustvo, onda tebi kreću da se sviđa taj tim, tebi su, oni postaju jedna porodica i tu dobijamo onaj catch da ti se toliko vežeš za te ljude da onda razmišljaš pre kao, pa super mi je tim, ali kao lova nije tolika, super su i projekti, ali lova nije tolika i onda kao ti ipak odlučuješ da ostaneš tu i ko nemaš da platiš možda kiriju i radiš projekte sa strane da bi zaradio i onda to mi je kao jedna problematična stvar, što jako je bitno kakav je tim, ali opet kao taj tim nekad presudi u odnosu na zaradu. Mislim, ja sad kad pričam zarada, mislim na kao baš neke minimalne plate, kao 50.000 da juniorske. Da, 50.000 zarađuješ kao i realno kao na primjer radiš čak i 2 godine tamo i to je prosto kao neprofitabilno za tebe kao radnika. Znači koliko god da po meni kao koliko god da je dobar tim i cijela ekipa, kao ceo kompletno kao posao, znaš, kao super su projekti, problematično mi je to kao koliko zarađuješ, jer na kraju dana kao ja ako se nerviram kako ću da kao sebi kupim zdravu hranu i da platim stan, kao kad odem sa posla, to mi je glavni problem. Ja bih rekao da, znači kada pričamo o tome da si na prvom nivou igrice zvane kreativna karijera, prosto to, važno ti je nekako, ti možeš da gradiš portfolio, sad ćemo da pričamo kao o negativnim stranama, ali znači možeš da imaš mogućnost da gradiš skillove na nekim većim projektima, imaš sigurnost, što je svakako jedna od, mislim, glavnih vrednosti za samozapošljenje, i imaš strukturu. Znači imaš strukturu šta radiš, kada radiš, za koga radiš, znači uopšte ne razmišljaš o tome kada će ti posao doći, šta će ti doći. Neko za tebe to tako završava. Je, i mislim da je nekako u tim momentima kada završiš fakultet, zato se pretpostavljam da si ti odmah krenula da radiš na Upworku i nisi preterano razmišljala šta je to što ti želiš da radiš, zato što bilo ti je važno da počneš da zarađuješ, jer nekako kao zarada ti onda pravi taj moment da postaješ samostalan. Dobro, odlučila sam se šta bih ja radila na Upworku i kao nekako sama sam se upustila u to da tražim klijente. To nisam smatrala, mislim, znam koliko ljudi kao, na primjer, grafički dizajneri, koliko njih kaže kao, odi prvo u agenciju, naučit ćeš sve stvari tu, razumem to, ali prosto kao, ja sebe nisam videla kao dizajnera u budućnosti i iz tog razloga nisam ni išla tim putem. Tako da, kao, važno je da prosto znamo, ako ćemo kao hteti da radimo u agenciji jednog dana ili da hoćemo da imamo taj splet skillova, mislim, branding bi sigurno mnogo bolje naučila kad bih radila u agenciji nego to sama da se ja, kao, ok, na YouTube-u imaš sve, ali prosto kao ovdje imaš brief i onda prosto imaš kolege koji će te posavjetovati šta da pratiš u briefu, gde da se ne nerviraš, kako da shvatiš, ne znam, neke taskove.
Mene to kad sam radila jedno vreme, 3 mjeseca sam radila u jednoj agenciji, to kao kad vidim taskove, pa onda kao kako pišu te taskove, treba mi pola dana da pročitam prvo task. Dobro, pa da, mislim da je zapravo sad kad pričaš, razmišljam o tome kako je taj aspekt zajedništva i kulture važan nekako u svim fazama karijere, samo u različitim fazama ti pravi drugačije potrebe. Ali mislim da, bar ja gledam sad sa pojavom posle korone i svih stvari koje su se desile, mislim da sve više i više zajednica se dešava online i to ti otvara prostor ne samo kod nas, nego i u inostranstvu kojima ti možeš da budeš deo, i ja sam deo jedne takve zajednice, ok, zahteva da poznaješ engleski jezik, ali mislim da ti to onda sa druge... opet ne zahteva da poznaješ ne znam na kom nivou engleski, ok, nećeš razumeti možda neke stvari, ali kao, mislim da većina ljudi zna kao engleski, kao da se koristi engleskim jezikom i onda kao ako kreneš da slušaš neke stvari na engleskom i da učestvuješ u nekoj grupi, oni će te sami i ohrabriti ako nešto ne znaš, kao da ti pomognu. Prosto mislim da je jako važno napomenuti da ne treba da znaš C2 nivo engleskog jezika, nego možeš već kao A nivo da znaš i da prosto, jer kao ja kad sam komunicirala sa klijentima na engleskom, kao to nije sad da koristimo neke ne znam kakve reči da bih ja njih razumela, kao u ostalom kao ako komuniciraš pa se dopisuješ, lako možeš da izgooglaš ako ne znaš neku reč, tako da ne treba ljudi uopšte da se plaše toga, a mislim kao realno kao nije ni sramota ako ne znaš engleski jezik, uzmeš da ga učiš i ponudit će ti mnogo više prilika nego što će ti ponuditi kao srpski jezik, zato što kao ograničen si na našu teritoriju samo. Dobro, znači kao prvi zapravo korak je to istraživanje, ti kao junior imaš mogućnost da učiš od starijih kolega, imaš sigurnost, imaš neku stalnu zaradu koju ne moraš da razmišljaš i to je okej. Kao, mislim da je onda nekako kao šta je sad level up, šta je sad moment da pređeš na sledeći nivo, kao taj moment istraživanja, kao okej, ispekao si zanat, jasne su ti tehnički, jasan ti je kako funkcioniše posao i sad mislim da ulaziš u neku fazu o kojoj smo ti i ja pričali u epizodi naše tranzicije, ulaziš u neku fazu, ok, sad sam kao skapirao stvari, ajde sad nekako da kao... Sad, meni je to problematično, to što kažeš kao sad sam skapirao. Mislim da mnogi znaš kao, daj još malo, daj još malo, daj još malo. I onda kao, razmišljam sad u trenutku kao... koji je taj trenutak pravi, kao kada, mislim, pravog trenutka nema. Ali mislim da često ljudi kao presedne im zato što odlažu možda 2 naredne godine, kao još malo i onda kao su u fazonu dosta je bilo, ajde sad da pređem stvarno na sledeći nivo. Ili, na primer, rade full time za nekoga i onda polako kreću, na primer, freelance da rade sa strane. Mislim, ja sam krenula odmah da radim na platformama i ja sam shvatila već tu odmah da ja mogu da zaradim istu cifru koju neko zaradi kao minimalnu u nekoj agenciji. I meni se to prosto nikad nije isplatilo, da ja sad sedim ceo dan negde, a ovde mogu da zaradim i da, na primjer, radim bukvalno kao pola meseca. Dobro, sad kao prelazak na sledeći nivo, ako razmišljaš da želiš da budeš zaposlen, ne želiš da sad radiš za sebe, mislim da je zapravo, ok, imaš junior, mid, senior i imaš tu neku prirodan progres. Na neki način, znaš, kao taj prelazak junior, mid, senior, mislim da je razlika u tome, znači ako ti je potrebno da sad dalje istražuješ i da imaš veći izazov, dosta stvari ne zavisi od samog tebe, nego samo zavisi od same firme ili studija u kom radiš i koliko je tu prostor za napredovanje moguć. Tako da, kao, imamo prijatelje koji imaju nekako prostor i koja im firma dozvoljava da istražuju i da idu, da daje im tu fleksibilnost da istraže sebe u okviru firme, a imamo i prijatelje koji to nemaju. Tako da, mislim da je kao taj moment istraživanja... Ja mislim da u stvari ti u većini firma možeš da kao to, nadograđuješ sebe, da učiš neke nove stvari, samo što mislim da kada radiš u nekoj firmi da imaš kao redovan posao, vremenom postaješ malo lenj, zato što možda ti neke stvari postaju dosadne, uostalom kao što svi kažu kao
posao će ti uvek vremenom postati neka rutina. I onda kao ulenjiš se da ti tražiš sad neke nove izazove u tom poslu, nego kao, ja završavam svoj posao i kao, posle se družimo i to još kao, više postaje zabava i druženje nego što postaje kao rad neki. Mislim da prosto kao, ok, sad će ispasti kada sam ja totalni protivnik rada u firmi. Pa nije dobro, ali kao pričamo iz našeg, mislim da kao nekako je kletva biti kreativan, zato što, znaš, kada razmišljaš, mislim možeš to da kažeš za druge karijere, ali sam kreativan posao je dinamičan i zahteva onako da radiš na novim stvarima i ono, ko da si adrenalinski junkie, ono, zavisan si od kreativnosti. I onda mi se čini da dosta ljudi, ne svi ljudi, ok, ti ja jesmo u tome i onda nekako uvek gledaš da misliš da su svi takvi, ali svestan sam da nisu svi takvi, ali kada pričamo tako s ljudima i pitanja koja su se javljala na meetupu i na storijima, mislim da dosta ljudi ima negde u glavi tu želju da u nekom momentu krene solo, samo se ne osjeća kada je vreme za to, zato što mislim da kao sad ti kada, ok, možeš da pređeš iz levela 1 ono ponašanja u neko istraživanje u firmi, ali onda prosto nemaš kontrolu koji su to projekti koji dolaze, nemaš kontrolu nad samim procesom. Kada ti dođeš na neku višu ulogu koja pretpostavljam da je ili art direktor ili kreativni direktor, tu onda imaš tu slobodu, ali to je, mislim, to je onda kao, to je vrhunac i tu si uspostavljen i onda ako se tu nekako zasitiš, šta je onda kao sledeći korak? Mislim da onda zapravo to je taj moment kada ljudi... Dobro, od ljudi koji su mi kao trenutno u glavi, kao naših vršnjaka, oni kao još uvijek ne mogu ni da dođu do pozicije art direktora. Za art direktora trebaš mnogo dugo da radiš da bi došao do te pozicije. Ako piše nekom art direktor, to je mislim sad svima piše da su art direktori, tako da to više ni nema neko kao merilo, osim ako radiš u nekoj agenciji i kao zna si koja je tvoja pozicija onda art direktora. Ali nekako kao koliko ljudi znamo kao iz kreativne industrije i kao naših godišta, mislim da prosto to kao radiš neko vreme, stičeš iskustvo, ok, posle onda ideš na primjer u freelancing, to znači da tražiš svoje klijente i kao posle toga bi trebalo da ili gradiš svoj biznis ili ćeš odmah posle rada u firmi da kreneš da gradiš svoj biznis. Mislim da prosto većina ljudi stekne dovoljno iskustva da može ili da se baci na freelancing i da sama stiče svoje klijente ili može da kao gradi svoj brand. Znači, sigurna sam u to da prosto su u stanju, strah je uvek prisutan, to je sigurno, znači i ti i ja imamo strah od toga i kao kako, ali kada probaš već jednog klijenta da nađeš, onda kao već znaš, aha, pa dobro, ok, kao da, to što se ja plašim je ok i to moram da prihvatim, ali kao naći ću sigurno sledeći. To mi je najbolja definicija koju sam pročitao na temu hrabrosti je, kao ti uvek misliš, povezuješ hrabrost sa nekom herojskim činom, naš kao sad sam ja žrtvovao život za tebe ili tako nešto, ali kao definicija hrabrosti je zapravo kao da ne posustaneš u prisustvu straha, u prisustvu neprijatnih emocija, da ti izguraš dalje. Onda kao hrabar si ako izguravaš sa neprijatnim emocijama i mislim da jeste to jedna od glavnih odlika rada za sebe i kao nešto što treba da se spremiš, nije za svakoga, ali mislim da nekako ljudi imaju preveliki strah, nekako u glavi to izgleda mnogo teže nego što jeste, tako da i sad kao nekako sumiramo rad za drugoga ili rad u firmi i agenciji. Nekako rekao bi da su pozitivne strane, sigurnost i struktura, znači imaš neki stalan posao, imaš stalna primanja, imaš strukturu, jako ti je jasno šta treba da radiš ovog meseca, šta treba da radiš sledećeg meseca, kako se stvari odvijaju, znači ništa od toga ne moraš da razmišljaš o tome, nego tvoj deo je da se baviš samo kreativnim poslom, ali kao negativne strane bih rekao da u odnosu na to gde radiš, ako želiš da imaš veću platu, ako želiš da imaš veći izazov, u većini slučajeva ljudi u tim momentima prelaze u drugu firmu da bi promenili nešto, znači to je kao jedan moment kako možeš,
A i druga stvar koja mislim da je važna, koju sam ja kao posle nekog vremena skapirao kada sam ja te stvari naučio na ličnom primjeru, kroz freelance i kroz moj biznis, je to da nekako dosta ljudi misli, znaš, često se javlja ono pitanje na meetupu, da li treba da radimo u agenciji da bi počeo freelance. I mislim da to pitanje je dobro, ali da iza tog pitanja zapravo treba razmisliti da kada radiš negde, da li ti zapravo imaš pristup, imaš mogućnost da učiš i poslovni aspekt skilla, a ne samo tehnički, zato što mislim da onda ako duže radiš u nekoj firmi, a želiš da pređeš u freelance, onda opustit ćeš se, mislim, možda kažeš da ćeš se uleniti, možda kažeš da je to ono kao neko ne želi da se bavi tim delom, ali kao ako želiš da se baviš freelanceom i radiš u agenciji, mislim da je važno gledati prilike i kao probati da dođeš do nekih prilika u samoj firmi gde možeš da onda naučiš i sam poslovni aspekt posla i kako funkcioniše, da onda kad pređeš na freelance te ne dočeka taj deo. Zato što kao kad pričamo tako sa drugarima koji žele da pređu na freelance, mislim da je kao svi su u fazonu ja bi da radim freelance, ja bi da radim za sebe, ali da nađem nekog da mi se bavi poslovnim delom. I kao mislim da je zapravo to jedan od glavnih izazova kada je reč o kreativnoj karijeri i radu za sebe, zato što ti da bi radio za sebe... Nije to toliko teško kao nalaziti klijente, da je tebi potrebno sad menadžer da ti traži klijente, to je nešto usputno, kao što dok živiš, radiš i uživaš, jedeš hranu, da bi preživeo. Pa da, i to je onaj razlog, znaš, pričali su Danilo i Sharon o tome, oni nisu nikad radili. U početku tražiš klijente, onda se oni već sami javljaju zato što si dobio preporuke. Potrebno je vreme da uspostaviš mrežu i to je onda neko vreme neiščekivanja koje može da traje 1-2 dana, gde prosto onako nisi siguran sa samim sobom i taj osjećaj neprijatnosti, ako nemaš ušteđevinu, ako nemaš u datom momentu neku sigurnost, jako je teško. Ali ako imaš, mislim da je onda, treba da, kako da kažem, istrpiš taj moment ako želiš da dođeš do toga. Svakako će, u početku biti neprijatno, ali da, mislim da vremenom postaje lakše i da nekako, to što sam teo da kažem, da su Danilo i Sharon pričaju, oni nisu nigde radili, oni su od početka počeli sa svojim biznisom i to ih je nekako navelo da uče i poslovne aspekte. I mislim da je tu, u toj epizodi smo kao prosto nekako pričali o tome kao kapitalac, ne kapitalac, da se, ne znam zbog čega je to tako, ali u kreativnim krugovima imaš taj veliki otpor prema poslovnom delu. Mada bi ja nazvao da je to strah prema tom poslovnom delu. I onda si u klinču sa samim sobom. Znaš, kao kada dođeš u neki moment i savladao si neke skillove i onda ti je posle tog nekog momenta kada si, znači, rekli smo da je prvi moment da oponašaš, drugi moment je da istražuješ. Znači, oponašao si, skopirao si, onda si istražio sebe, onda si uzmano, meni se ovo radi i onda je sad korak ili da nađeš, ne znam, neki brutalan studio koji radi projekte ili da počneš za sebe. I onda kao, ako se odlučiš da počneš za sebe, imaš taj izazov koji treba da prevaziđeš. A to je da, znaš, kada se baviš, kada treba počneš prvo da promeniš način razmišljanja. To je Danilo pričao i tu ako kao vam nije jasno šta pričamo, čekirajte tu epizodu, ali mislim da ti onda postaješ prosto, vodiš biznis. To više nije sad kao tvoja umetnost, nego je to tvoj biznis. I kada smo u prethodnoj epizodi pričali o NFT-u i kada sam istraživao, neko nas je bio i pitao na storiju koji je to, kao kako početi NFT biznis, mislim da je to dobro postavljeno pitanje, zato što prodaja NFT-a je na neki način pokretanje svog biznisa. I to je težak moment za kreativce i onda imaš veliku nagradu sa druge strane, imaš veliki izazov koji treba da prevaziđeš. Kao u iglici kad treba pobediš boss fight. A izazov je taj da ti kada, kako da kažem, kada želiš da zarađuješ od svog kreativnog rada, suočen si sa tom činjenicom da prvo treba da se uneseš u to i da daš sebe da bi stvorio nešto, a onda kada to završiš... A u kom smislu da se uneseš? Da se uneseš u kreativni deo ili... Pa da, znaš, kad ti stvaraš... Ali dobro, kreativni deo, mislim da umetnicima i kreativcima zapravo nije teško da se unesu. I to je ono što im je najdraže i onda kao oni žele da imaju nekog ko bi vodio taj biznis deo. To ti pričam. Mislim da je to nekako
treniranje tog poslovnog dela, da ti kad završiš to, budeš, dao si dušu, znaš, i Danilo i Sharon, oni kad fotkaju svadbu, oni daju dušu, ali oni pre toga razmišljaju o svemu tome kao biznisu i posmatraju na svoje fotkanje svadbe kao na servis, kao na proizvod koji oni nude. I mislim će sad samo i mislim da je, pa dobro, ali oni su bili nekako jako dobar primer toga ali mislim da je zapravo kao ključan taj moment da prevaziđeš taj strah od toga da počneš da posmatraš to što radiš kao proizvod. A šta to znači? To znači da kada si ti završio nešto ili pre toga, da prosto gledaš na usluge koje pružaš kao na biznis, kao na prosto, ti sad kad, ne znam, lupam, sad kad odeš na sajt, odeš na sajt nekog online proizvoda, na tom sajtu će ti biti jako izlistano šta je to, kako to može da ti pomogne, znači prosto ceo marketinški aspekt deo toga. Nisu se sad izrazili kako su oni umetnici, nego su razmišljali zapravo kao ko je ta osoba koja kupuje i zašto je njoj bitno da ona kupi njihov proizvod. Ako je, na primjer, proizvod u pitanju kao produkt neki. Tako je. Mislim, to što pričaš kao, ja sam lično isto kao dok sam završavala faks i kad sam radila zapravo za klijente kao freelancer, imala taj problem da sam ja to gledala kao umetnost i sad tek shvatam da sam ja kao komunicirala kao neki umetnik sa njima i kao oni ne kapiraju to sa logotipom, kao ja ću to njima da objasnim. I onda kao pored tebe sam shvatila da treba na drugi način da im priđem, da komuniciram njihovim jezikom i da prosto kao ne treba sa njemu da objašnjavam kako ću ja to da izvedem, nego da saslušam njega, da vidim kao koji su prioriteti. Koje će on benefite, i to ti je u marketingu klasično, da nikad ne pišeš kopije i stvari iz toga šta ti nudiš, nego kao kako ti pomažeš kupcu. I tu sam nekako razdvojila, mislim to dosta sad shvatam i kroz Stoksi, zato što kao neke fotografije koje radim ja, to kao to je iz duše i kao u početku sam fotkala to samo zato što kao sam ja osjećala da treba nešto da ufotkam, što mislim da je nekako i prirodan put svakog kreativca. Znači, on sa strane kreće da radi nešto što njemu to prosto ide iz duše i onda kao shvatiš kao, pa dobro, ja mogu da krenem da pravim od ovog da pravim biznis, i onda sam došla do tog trenutka da kao neke fotke su mi odbijane iako se one meni dopadaju, ali onda kao krenem da razmišljam, mislim, dobro, to nisam sama, to sam zahvaljujući tebi krenula. Pa dobro. Kao krenem da shvatam da treba naći neku meru između toga šta se meni sviđa i šta zapravo služi klijentu. I onda kao shvatiš da, ok, kao ti na neki način vršiš neku uslugu, ali kao radiš nešto što se tebi zapravo sviđa i kao ti si bukvalno master za to, kao ti znaš kako to treba da izvedeš, ali treba prosto razdvojiti tu subjektivnu i objektivnu stranu. Nekako to je jako teško za ljude koji lično doživljavaju, koji kroz emociju rade dosta, da ti nekako shvatiš da ti ne lažeš sebe i ti sad se ne pretvaraš pred nekim. Nekako, meni je stvarno bilo jako teško to da razdvojim i onda kad sam shvatila da to... Šta ti je najviše, koji ti je bio ključan moment kada ti je to kliknulo? Kada sad razmišljaš o tome? Ključan moment je bio da sam shvatila da ili ću da radim to i da zarađujem od toga, ili ću da, mislim, onda sam shvatila da kada ja nešto fotografišem, ako to nema neku funkciju, onda ja umetničarim. I sad ili će neko to da razume i da kaže da, super si uradila, ili će da budu u fazonu ova u nekom svom svetu. I sad da nekako samo se nadovežemo na prethodnu epizodu. Nešto kad sam dublje istraživao NFT i slušao intervjue sa različitim umetnicima, shvatio sam, mislim, zanimljivu, nisam nikad razmišljao da će kao da zapravo NFT otvara taj takav isti način na nivou umetnosti. Znaš, evo mehanizam kako ljudi koji uspešno prodaju NFT funkcionišu. Oni sa jedne strane to što stvaraju, to je neka njihova potpuna sloboda. Oni ne razmišljaju o tome šta će publici da se svidi. Znači, oni razmišljaju o tome kao umetnost. Ne, sad čekaj. Oni razmišljaju o tome kao čiste umetnice. Znači, oni stvaraju nešto iz sebe. Neka lična ekspresija nije kao proizvod gde smo ti ili ja
na usluzi klijenta sa jedne strane. Ali onda kada oni završe to, oni razmišljaju kako će to da plasiraju. Ko su kolekcionari koji skupljaju takvu umetnost sa jedne strane. Sa druge strane, kako ja da izgradim lični brand ili ti kako ja da ispričam svetu ko sam ja, do čega je meni stalo, jer to je na neki način nešto što, kao istraživajući ovo i slušajući ljude koji kolekcionišu NFT-ove, njima je to važno i to je na neki način onaj isti model koji mislim da je postoji za vreme renesanse. Ok, ti imaš mecene, ima kolekcionara koji snimaju podcaste, koji učestvuju u intervjuima i koji pričaju o tome zašto oni kupuju nešto. To je ova druga sfera kolekcionara koji nisu oni koji posmatraju na to samo kao investiciju i njima je važno da se povežu sa umetnikom, a jedini način da se ti u današnje vreme povežeš sa nekim je kroz građenje ličnog brenda, što znači jasno govoriti, da prosto iskažeš ko si ti, šta si ti, zbog čega je tebi stalo, koje teme ti obrađuješ, kroz društvene mreže, kroz online, prosto svet. I onda kao, baš sam slušao jednu devojku koju, pokažit ćemo dole link, koju kada vidiš, rekao bi ona je samo umetnica, ali ona je to skapirala i kao taj moment, ti onda počinješ da razmišljaš kao biznismen, prosto razmišljaš, ok, gde je tržište, gde su kustosi, šta ja treba da radim. I tu je onda prosto taj izazov da prevaziđeš to lično i spoljno, jer si onda stalno mingluješ između te dve sfere, kao prvo kad stvaram, onda sam totalno intiman, a onda kad izbacim, onda stavim drugu kapu i razmišljam potpuno drugačije. Tako da, mislim da je to najveći izazov, ali sad nekako da vratimo se na ovo i da kao, ok, znači, rekli smo da ima neke 4 faze koje smo mapirali, koje su vezane za to u psihologiji, da je prva ponašanje, druga istraživanje, treća da se fokusiraš i četvrta nasleđe. Kao, pričali smo i o tome da je zapravo kao rad, koje benefite imaš kao rad kada radiš za drugoga, kada radiš u agenciji, studiju ili firmi. Ajde sad da pređemo na ovu drugu stranu i kao rada za sebe i da pričamo o tome kako se sve ove stvari odnose ako želiš da počneš od toga da radiš za sebe, kao što smo ti i ja počeli. Ja mislim da to možemo nekako da... Znači, freelancing ili... Pa, evo, sad ću da kažem, mislim da zapravo u tom radu za sebe, bar po meni, možda ima neka bolja podela, ako imate nešto zanimljivije u glavi, pišite nam, ali meni je nekako u glavi to podeljeno na nekoj kao skali, na levoj strani skale je freelancing, negde na sredini je nešto što bi mogao da nazoveš kao samostalni preduzetnik. Neki preduzetnik koji kao funkcioniše kao regularni preduzetnik, ali radi za sebe, i onda na skroz desnoj strani skale neki preduzetnik koji gradi biznis. Mislim, gradi biznis i na nekako zapošljava druge. Tako da... Koja je razlika između ovog drugog preduzetnika i ovog? Pa razlika bi ja rekao da je samo u tome što kao kada si solo preduzetnik, onda nekako razmišljaš isto kao i regularan, ali ne nužno ne zapošljavaš druge ljude i gradiš biznis zapošljavajući druge ljude, nego prosto gradiš solo biznis. Evo, na primjer, daću ti primjer. Ti sad, ako hoćeš da pokreneš, ne znam, hoćeš gradiš kurseve, snimaš kurseve ili ti sad snimiš te kurseve i kao prosto ti možda u nekom momentu možeš da unajmiš nekog kamermana ili nekog za zvuk, ali ti nećeš praviti firmu od toga, nego ćeš ti prosto napraviti proizvod, što su tvoji kursevi, i onda ćeš ti sama plasirati taj proizvod i taj proizvod će se prodavati bez tebe. I ajde sad da pričamo o tom momentu, mislim da je isto tako možeš da namapiraš, kao što smo pričali za rad ovamo, gde ideš od juniora do seniora, tako mi i ovde u neku ruku neki logičan napredak od freelancera do nekog preduzetnika, a po meni ključna razlika između te dve stvari je u tome što zapravo ti kada radiš kao freelancer nekako baviš se taktičkim delom, baviš se tehničkim delom, znači samo završavaš stvari i izvršavaš naređenja, a kada prelaziš ovaj preduzetnički deo počinješ da razmišljaš drugačije, počinješ da razmišljaš o poslovnoj sferi, počinješ da razmišljaš kako to što ti radiš, kako tvoja fotografija utiče, kako to može da donese vrednost nekom biznisu, da li to zapravo donosi vrednost tom biznisu. I onda ti si sad počela i završavaš sajt gde nekako pristupaš iz tog ugla, ti ne nudiš samo uslugu fotografisanja, nego ti ipak pružaš jedan, kako da kažem, definisan servis i predstavljaš taj definisan servis iz toga kako on donosi, koju on vrednost donosi potencijalnom klijentu i koji je to problem koji ti rešavaš. I mislim da je zapravo nekako... To je u stvari sledeći step kada kao kreneš kao freelancer i, na primjer,
ok, imamo freelancera koji radi sve iz kreativne industrije, na primjer, ono kao radi i video, radi i grafički dizajn, ne znam, radi čak i socijalne mreže, i imaš drugog freelancera Da, koji... izvini, samo sekund, to sad što si rekao. Mislim da je to ključna razlika. Kao, ok, možda se sad igramo sa semantikom, ali prosto meni je u glavi bilo važno da razjasnim, zato što mislim da onda kad razjasniš, onda ti je malo lakše da skontaš kada radiš za sebe, koje su stvari koje treba da naučiš i čemu treba da težiš. Zato mislim da je važno da semantički, ne sad da se igramo semantike, nego da to razgraničimo i mislim da to sad samo što si rekao, da je to ključan aspekt freelancinga, gde zapravo ti, ako si dobar freelancer, ti zapravo onda kao radiš na tome da imaš što više skillova koji su profitabilni i da onda nekako unovčiš te skillove. Dok sa druge strane, kao kada već se fokusiraš, kada prelaziš u treću neku fazu gde si u fokusu, je to što bi ja rekao da ti trenutno radiš, gde si profilisao šta radiš, za koga radiš i onda nudiš određen servis, određen proizvod određenoj ciljnoj grupi. Da. Mislim, ja sam na početku na Upworku radila tako što sam kao radila više stvari. Znači, radila sam i video editing, radila sam i grafički dizajn i radila sam nekad i fotografiju, ali vrlo retko. I prosto vremenom sam shvatila da kao naporno mi je kao ajde malo WordPress, ajde malo sada radim, ne znam, plakat neki i prosto kao ti da bi radio WordPress treba budeš stalno u WordPressu jer oni stalno menjaju neke stvari. I mi je to postalo naporno, poučenje nekih novih softvera, na primjer klijenti koji traže, imaš neki kao neki softvere koje su na taj fazon kao WordPress ili kao Illustrator, samo su uprošćeni. Postoje ti neki programi koje ti moraš da učiš zato što oni posle nastavljaju da rade taj posao dalje na tom programu i onda nekako, ok, nije mi bilo teško da učim te programe, ali prosto kad razmislim kao koliko u jednom mesecu sam morala onda različitih stvari da uradim, pa onda kao sve to da imam na kompu svom, postalo mi je jako naporno i onda sam prosto shvatila da bi bilo bolje da profilišem sebe samo za jednu nišu. Ajde sad nekako da probamo da mapiramo koje su pozitivne strane freelancinga i koje su negativne strane. Ok, mislim da svi ljudi idu iz rada u firmi u freelancing zato što imaju slobodu. Dobro. Mogu da biraju sa kim hoće da rade i imaju prosto kao nudi im se cijelo tržište, bukvalno. Znači, ja bih rekao to, imaš slobodu kada radiš, za koga radiš i koliko radiš. Da. Samo što često se freelancing pretvara kao u full time posao koji se radi i nedeljom, zato što prosto kao... To je negativna strana. Da, to je negativna strana. Jer kao svi smatraju kao freelancing, ma ti si opušten, radiš nekad ne radiš. Cepaš na plaži s koktelom. Da, i kao nomad life, a ja, na primjer, iako kao sam odmah u to krenula, nikad nisam mogla sebe zamisliti da sad ja kao putujem po svetu i da tako radim, zato što prosto kao meni je teško da se koncentrišem, hoću da putujem onda kao, mislim, treba prvo dosta vremena da se koncentrišeš i da shvatiš, aha, ja sam sad za stolom i sad ja treba da radim, a poslije da idem da gledam malo po gradu. Znači na neki način to imaš potpunu kontrolu nad svojim vremenom, onda možeš da kažeš negativna strana, treba da naučiš da kontrolišeš svoje vreme, jer ako radiš za nekoga, to ti je sve olakšano. Znači imaš jasno ove nedelje, ovog dana, šta treba da se uradi i ti ne razmišljaš o tome. Da, ti sam trebaš da se organizuješ. To je i pozitivna i negativna strana, zato što ljudi misle da, pogotovo ljudi koji rade u firmama, oni misle da su ljudi koji se bave freelancingom full organizovani i kao... Da bi bio freelancer moraš da budeš full organizovan, a zapravo ne. Mislim, treba da imaš neku organizaciju i strukturu, ali ne moraš... Ali to se uči, to se vremenom uči. I kao svi freelanceri ne znači da su oni kao rodili se organizovani, možda više žele da imaju kontrolu nad svojim vremenom, to što smo već i rekli, i da prosto oni žele da organizuju. To ne znači da su oni super organizovali svoje vreme i da nekad ne zaglave zapravo vikendom da završe sve. Ali prosto nuditi mogućnost da ti možeš da organizuješ kako ti želiš. Ja bih rekao i nekako to, baš sve ove stvari koje smo naveli, znači za koga, kada i koliko košta, su i
pozitivna i negativna strana freelancinga i mislim da je to kao glavni razlog zašto se možda neki ljudi dvoume, zato što zahteva da prosto naučiš neke nove stvari koje nisu toliko teške, ne moraš ti sad da postaneš doktor, MBA, Master of Business, ali kao treba da skontaš, mislim da kao ovo što smo pričali pre, ključno je taj moment da skontaš da si ti zapravo kreiraš neki servis ili uslugu za nekog drugoga i kada napraviš taj mindset switch, onda će ti biti mnogo lakše da razmišljaš o klijentima, da razmišljaš o svom vremenu, da razmišljaš i da naplatiš više, zato što će ti onda biti jasno šta je to što ti pružaš nekome i koja je vrednost toga što pružaš. Baš to što kažeš kao da ćeš onda naplatiti više. Mislim da ljudi koji rade u firmama, znaš kako gradacijski se tvoja plata povećava i koliko je možda moguće da se poveća. A kada radiš kao freelancer, ti možeš već sa sledećim projektom da povećaš cifru. Tako je, ali gledaj ovo, nešto što sam ja razmišljao o tome, mislim da ti kada naučiš stvari koje su ti potrebne da bi se uspešno bavio freelancingom u pogledu poslovnog smisla, ti onda kada odeš negde na neki oglas za posao, ti možeš mnogo bolje da prezentuješ sebe. Jer ako ti razmišljaš na takav način, da razmišljaš, ok, ja sad idem da radim za nekoga, to što ja radim za nekoga, ja njemu pružam neku vrednost, on za uzvrat meni daje novac, ti ćeš mnogo bolje sebe predstaviti i na mnogo bolji način uobličiti to što ti radiš i kako pomažeš nekome i onda mislim da su to nekako, ako razmisliš, to su onda nekako skillovi koje možeš da primeniš i u ovom delu. Nisu to sad samo skillovi za ovo, nego ako ti hoćeš da povećaš u delu da radiš za drugoga. Tako da, mislim da nekako nisu to sad... Ali ti u freelancingu radiš za drugoga. Pa radiš, apsolutno, da. To je sad što si rekao. Znači, ključna razlika je negativna ili pozitivna strana, ali neki kažu da je negativna, je to što, ja mislim da je negativna, zato što je na neki način tvoja zarada direktno vezana za tebe lično i za tvoje vreme. Znači, ti možeš da radiš na projektu pa da imaš fleksibilnost, danas ne radim, sutra ne radim. Ali ako nema klijenata... Sutra radiš. Da, ali kao, znači kao, ti kad radiš, razumeš, ako nema klijenata, nema zarade. To je za razliku kod preduzetnika je to drugačije, ali na neki način tvoje vreme i tvoj učinak je direktno vezan za tvoju zaradu. Čim tebe skloniš iz situacije, nema više toga. I onda mi se čini da je kao nekako sledeći korak u pogledu samostalnog rada neki preduzetnički aspekt. Bilo da je to da želiš da pokrećeš svoj studio i da onda nekako zapošljavaš druge. Ili agenciju. Ili da prosto, meni je kao to što, opet da se vratim da im, to što rade Danilo i Sharon, ja bih to krstio sa nekim samostalnim preduzetništvom, zato što oni sad ne zapošljavaju eksterne ljude, ali su postavili to kao biznis, prosto imaju sajt, jasno su im određeni servisi, jasno im je koja je ciljna grupa i prosto usmereni su i razmišljaju o tome skroz poslovno, ne razmišljaju aj samo da završim tehnički aspekt, nego nekako imaju kontrolu nad potpunim aspektom, što im onda posle omogućuje totalnu kreativnu slobodu. Mislim da je jako bitno zapravo da prvo kao to stičeš iskustvo, na primjer sledeće kao u freelancingu stičeš iskustvo, znači onda vidiš kao šta ti možeš da ponudiš klijentima, kako komuniciraš s klijentom i onda prosto kao sledeća neka lestvica posle, 2 godine, 3 godine, ja mislim da je 2 godine dovoljno. Onda ti, to što kažeš, kao ti profilišeš sebe još uže. Zato što, na primjer, razmišljam sad kao ako imaš kao profil na Upworku, ti si samo fokusiran na Upwork i ti samo odatle možeš dobiješ klijente. A možda je bilo dobro, a mislim da kao kad sam gledala pre vide kao za freelancing, znam da su svi pričali kao da pored Upworka imaš svoj sajt koji ti donosi klijente i onda će neki dolaziti ovamo, neki će biti na Upworku. Jer kao Upwork sve više i više diže fee i to je kao ja sam prestala da radim iz tog razloga. I prosto glupo je da se samo koncentrišemo na jednu platformu, jer sutra da nemam profil više, nemam više ni klijente. Ko je zapamtio, mislim na Upworku, da li kao znaju samo moje ime, nije da sad kao znaju ko sam ja tu nešto, osim ako ne budeš, nisi u dubljem kontaktu sa tom osobom, ali ja iako sam se trudila da gradim odnos sa tim klijentima, nekako oni su mene shvatili,
nekad te shvate kao robu. I to je ono što ti freelancing, ekonomija, ono... Pogotovo ako radi, mislim, ne znači svi, Krišu je bila, ona nema takvo iskustvo, ali prosto... Ali Krišu opet ima kao neki biznis, što kaže. Da, ona teži, ona je sad nekako, odlučila je da se uozbilji, ona je počela i to sad teo da kažem, mislim da je, ako razmišljaš, ako sad nekako probamo da pretvorimo ovo što smo pričali za rad u firmi, za on rad... ima zapravo agenciju napravo. Da, samo sekund, rad za drugoga i kao ako razmišljaš od juniora do seniora, i kao što se više povećava, to se povećava odgovornost i tako dalje. Na neki način, ne u potpunosti, ali mislim da je sličan pristup. Ti kad počneš kao freelancer, ti osjetiš, imaš taj moment odgovornosti, imaš taj moment fleksibilnosti, ali mislim da kako napreduješ, tako ti se povećava nivo, mislim da je zapravo suština ovog razgovora koji ti i ja vodimo, balans između s jedne strane slobode i fleksibilnosti, a sa druge strane preuzimanja odgovornosti i rizika. Što više odgovornosti preuzmeš i što više rizika... I ako si sam... Tako je. Onda ćeš prosto shvatiti, ne mogu samo sad da prihvatam svakojake poslove, moramo malo da razmislim kako će drugačije da ide i onda kao praviš svoj sajt, vodiš svoj biznis, kao prosto... Preuzimaš odgovornost za širu sliku svog biznisa. A to je zato što si sam. Tako i dobijaš veću slobodu. Mislim, nekako idu dve stvari u potpunosti isto. I onda bih rekao da, znaš, to, kao, kada počneš, ja gledam po tebi i meni. Ti ja smo počeli od nečega što bi mogao da nazoveš freelance, a sada idemo ka tome ili smo stigli do toga što bi mogao da nazoveš neki vid samostalnog preduzetništva. I mislim da je nekako, čini mi se da teško je u početku i kao možda je mnogo manja zarada, ali mislim da je freelance dobar poligon koji te sprema, nije toliki rizik, nisu, znaš, kao, mislim da se što više kao želiš da zaradiš, što veći uticaj hoćeš da imaš, to ti se povećava odgovornost, ali da bi došao do toga, mislim da su onako nekako lestvice, onako da nije sad, neko može odmah da uđe u to, ali mislim da nisu nužno u klinču freelancing i kao neki vid preduzetništva. I kao, aj sad da definišemo i taj deo preduzetništva, zato što kao što kad ti kažeš preduzetništvo, na šta ti pomisliš? Pa to da vodiš svoju firmu neku. Pa da, mislim da je u esenciji ono što u knjizi i mit. Kao imaš brand pod svojim imenom i to spada u preduzetništvo. Da, zato sam... Kao ozbiljnije, vodiš knjige. Dobro, to sad imaš knjigovođu, ali pa dobro, ali kao, računaš koliko ti para treba, ne znam, budžet za jedan deo rada, za tehnički, na primjer, i, na primjer, ne znam, kad je u pitanju fotografisanje, kao da podeliš u delovima rad sa klijentom. Znači, retouching, konsultacije s klijentom, sve ulazi u cifru. Preduzetnik radi na svom biznisu, a ne unutar njega, što znači da ti zapravo gradiš biznis i posmatraš na biznis kao na neki sistem. Prosto ti uspostavljaš neka pravila, uspostavljaš neke procedure i onda a kada radiš unutar njega, ti si onda zaposlen. Tako je. I onda nekako, i to je sad ta knjiga koja je kao i mit, Entrepreneur mit, kao zapravo najveći mit je to što ljudi kao kreću se baviti preduzetništvom, zato što žele da budu svoji šefovi, a preduzetništvo ne znači to, nego znači da ti zapravo na kreiranje biznisa posmatraš u našem slučaju kao na kreiranje nekog rada, gde ti, meni je to najbliže zapravo kao igrica. Biznis je kao igrica gde ti uspostavljaš neka pravila i onda u okviru tih pravila ti prosto definišeš kako se rade stvari, kako se komunicira sa klijentima, kako se dolazi do novih klijenata. Znači prosto definišeš celu kulturu, definišeš marketing i ti onda zapravo taj biznis je mnogo veća stvar od tebe. Znači ti kao preduzetnik radiš na tome da tvoj biznis raste i sutradan ti zapravo možeš da se pomeriš i ako si ga izgradio kako treba, on funkcioniše bez tebe, što za razliku od freelancera ne može. Ti čim se pomeriš, stvari više ne funkcionišu. Mada kao naporku kada postaješ top rated, sami poslovi dolaze do tebe, a ne ti do njih. Dobro, okej, to je sad, ali pazi, ti sad kao preduzetnik zaposliš ljude. Mislim da je to još jedna od glavnih stvari. Ti kao preduzetnik... Ja prvo razmišljam o onom preduzetniku koji kreće sam. Prvo. Dobro, ne, ja sad pričam o preduzetniku koji gradi na neki način kao prosto da pokrećeš svoj studio. Ti zapošljavaš druge ljude, uspostavljaš... Pa čekaj, ali ja neću sad zaposliti druge ljude. Dobro. Samo onda ja sad freelancer ili šta? Ne. Ali neću sad da se igramo semantikom, ali aj sad zamisli studio od 10 ljudi. Aj tako da kažem. Ne, kao... Šta? Ja zamišljam i kao većinu ljudi koje znam ovde kod
nas i u inostranstvu su zapravo to kao preduzetnici koji zapravo sami rade na svom biznisu i imaju, na primjer, outsourcuju jednu osobu, na primjer, ne znam, kao social media radi ili tako nešto, ali kao nisu to veliki timovi. Ali gledaj sad ovako. Timovi, mislim, pod 10 ljudi. Ok, dobro. Ne mora nužno da bude, ali uglavnom se, pošto mi sad razmišljamo samo o našoj sferi, kreativnoj sferi. Dobro, kako ali se to... ajde kao da razmišljamo prvo da pričamo o toj, zato što kao... Da, ljudima je najbliže. Ok, ne, nego samo kažem, preduzetništvo u širem smislu i osoba koja pokreće startup je preduzetnika. Onda, totalno drugačije, ali ok, razumeš šta hoćeš da kažeš, da u kreativnom smislu dosta ljudi koji ne ide na tim, najbliži model tog kao standardnog preduzetništva je kad ti pokreneš svoju agenciju gde onda zaposliš 10-15 ljudi. Mislim, ja ne bih otvarala nikad agenciju da ću sada zapošljam, jer kao iz tog razloga nisam nikad ni otišla u agenciju. Mislim, kao iz tog razloga mislim da bi mi trebalo kao iskustvo u agenciji da bih sad ja pokrenula svoju agenciju. Ali to je sad... I kao to zovemo se agencije, zapravo radi nas dvoje tu u agenciji. To mi je pre možda studio, kao ako radi nas dvoje. I mislim, ja imam ideju da jednog dana zaposlim nekog ko će mi raditi, na primjer, retouching i kao nekog ko će možda raditi socijalne mreže, ali kao ja sam kolovođa. Pa dobro, ali to je preduzetništvo, kada će ti više nisi freelancer. Ja ti kažem, ti na neki način... Ne, ali kao... Ja sam taj mali preduzetnik. Dobro, da, razumijem, zato što ti na neki način, ti si dalje uključena u fotografski aspekt, ali angažuješ druge ljude i onda je neki hibrid. Oni zapravo rade te tehničke stvari koje ko je freelancer, znači oni su sledeći koji treba da uđu u svoj biznis i da... I još jedna stvar koju nismo rekli, sad sam se setio na temu freelancinga, mislim da isto neki hibridni model freelancinga imati svog agenta, koji onda zapravo neki bolji model koji zahteva da ti izgradiš već neki svoj portfolio, da imaš neki lični rukopis, i onda ti agent prosto, on se bavi tim delom za tebe, ali jedna od stvari koje sam slušao, kad sam gledao pre nekog vremena nekom podcastu sam slušao nekog agenta fotografskog i ona je pričala da agenti polako menja im se uloga, zato što sa pojavom društvenih mreža sve više i više ljudi ima direktan pristup brendovima. I onda je ona sad pominjala nekog lika koji je Apple je došao do njegovih fotografija preko Instagrama i na neki način to je bila uloga agenta i prosto, pošto sad društvene mreže... Koja je bila uloga agenta tu? Da ti pronalazi klijente. Aha, ona je zapravo njemu pronašla da radi sa Apple? Ne, nego je Apple došao do njega preko Instagrama bez agenta. Aha, okej. Tako je, i onda je zapravo pojavom društvenih mreža i sa tim da prosto ti gradiš lični brand, nekako smanjuje se potreba za agentom kao takvim da ti pronalazi klijente. Možeš da kažeš da on i dalje tu igra neku ulogu pregovaranja, vođenja računa o tim nekim birokratskim stvarima koje tebe smaraju, ali kao zanimljivo mi je bilo da je ta likuša koja je agent sama pričala da misli da će se u bližoj budućnosti sama uloga agenta totalno promeniti zbog toga što nema potrebe više za njima. I mislim, hoću ti kažem samo... Ali ja mislim da će uvek... kao neke agencije da nalaze preko agenata, jer kao imaš toliko agencija kao i za fotografe i za ilustratore i tu ne bih se složila s tobom da je to vezano za freelancing, nego da je to vezano kao meni to zapravo za preduzetništvo i za kreativce koji su pronašli neki svoj stil i njih je pronašla onda agencija ili su oni konkurisali u agenciji i znači oni dalje furaju svoj fazon, rade svoje stvari, a imaju agenta koji im kaže evo ovi klijenti želi da radi sa tom, da li imaš vremena? Mislim da je više agent ide ka preduzetnik u tom, ali ono što smo pričali, kao ne preduzetnik u smislu pravog preduzetništva, nego preduzetnik na papiru. Dobro, mislim, hoćeš da kažeš preduzetnik, kada kažeš preduzetnik u kreativnom smislu, to podrazumeva da prosto taj mindset, promenu načina razmišljanja, da zapravo posmatraš na to, na svoj servis ili proizvod koji daješ u potpunosti iz tog ugla i da nekako onda gledaš koja je ciljna grupa za to i tako dalje, a ne samo da razmišljaš o tehničkom delu posla. To bi rekao da nekako da je to ono sledeći korak. Ajde sad samo nekako da ponovimo ovo što smo do sad pričali. Znači, 2 puta u kreativnoj karijeri. Jedan je rad za drugoga, drugi je rad za sebe. Rad za drugoga se sastoji od
od juniorske do seniorske i u datim momentima kada ti je potrebno više izazova ili više novca ili drugačije radno okruženje, ti prelaziš u drugu firmu u većini slučajeva. Sa druge strane, rad za sebe mislim da je neki spektar između freelancinga i preduzetništva sa nekom sredinom gde si ti prosto nešto između freelancera i preduzetnika i gde prosto ti razmišljaš kao preduzetnik, ali i dalje si ti osoba koja radi neke delove. U tvom slučaju ti si osoba koja bi radila fotografiju, ali bi zaposlila ostale ljude i opet razmišljala bi kao preduzetnik. Znači taj ključan moment da posmatraš to što radiš kao proizvod, što onda pakuješ i kao baviš se i marketingom, baviš se i komunikacijom, baviš se i prodajom. Znači to je neki ključni aspekt i neka veća odgovornost koju preuzima samostalni preduzetnik, ali šta bi još rekla sad u pogledu kreativnih stvari, da je potrebno da samostalni preduzetnik radi da bi mogao da funkcioniše ili da bi bio uspešan? Ali umetnik šta danas podrazumeva? To podrazumeva da ko vodiš socijalne mreže, da možda imaš Patreon i da imaš, na primjer, Instagram. Znači, ti postaješ kao neki public figure, Ali gledaj sad ovo, to što si rekla, samo probaj sad da razmisliš na neki način, Patreon je proizvod za sebe. Ti tu nudiš određene pakete, ti sad to možda ne poistovećuješ tako, ali Patreon je prosto isto neki, znači ti ljudima daješ na YouTube-u, na Instagramu besplatan sadržaj i onda u okviru Patreona ti praviš pakete i nudiš im te usluge. I na neki način, opet da se vratimo na ovu filozofiju preduzetnika, ti zarađuješ, tvoja zarada nije direktno vezana za prodaju. Jeste u smislu da, sad ako bi ti prestao praviš besplatan sadržaj, možda bi ljudi prestali, ali, ti jednog dana možeš da dobiješ 100 novih Patreona i možeš da zaradiš mnogo više u odnosu na to da radiš 1 na 1 sa klijentom. Mislim, nisam videla kod nas da se bilo koji kreativac profilisao na Patreonu, a mislim da je stvarno moguće, zato što... Dobro, Gale Bradi... Dobro, ali prosto razmišljam sad o umetniku koji hoće da prodaje, na primjer, svoje printove i hoće samo da živi od svog, kao kreativnog rada. U stvari, ova Slovenka, ne znam da sam tačno rekla ime, Alja se piše, ali ona je, na primjer, taj primjer osobe koja, crta, krenula je, na primjer, na Society 6 da radi i mislim to je ono što sam uspjela da istražim i kao sad ima svoj brand odeće i prosto nekako ona živi samo od svoje ilustracije. Ali to je taj ključni... Radi sa klijentima, na primjer sa Lidlom je radila, sa, ne znam sa kim je još radila, ali prosto mislim da ti ako se fokusiraš, na primjer, samo na svoj Instagram, postaješ i kao content creator i ti ćeš sami će klijenti dolaziti do tebe. Oni će primetiti da ti nešto radiš interesantno. To nismo pomenuli u epizodi kada smo pričali kako koristiti društvene mreže kao kreativac. Mislim da društvene mreže, prvo ne mora svako da koristi, ali sad kada pričamo već o ovom na nivou rada za sebe i preduzetništvu, mislim da je, ako se izdvojiš iz toga i ne posmatraš sad ja prodajem sebe, ja prodajem nego posmatraš ja imam neki proizvod, neku uslugu koju ja reklamiram preko Instagrama, mislim da ti onda mnogo lakše da ga koristiš, zato što ga onda koristiš u potpunosti kao poslovni alat, što on i jeste jednim delom i jako moćan poslovni alat, tako da, samo sam to hteo da kažem zato što to nismo pomenuli u ovoj epizodi, a mislim da je jako relevantno, pogotovo zato što u nekim budućim epizodama želimo da pričamo o samom aspektu kao ličnog brenda i tog kao, sad zanima kad smo pričali o toga kao da li vi koji slušate kao imate, da li pratite neke ljude ili ste čuli ili ste nekad razmišljali da kao krenete tim putem nekog umetnika koji bi imao Patreon, koji bi prosto nekako imao neku zajednicu ljudi okruženo oko sebe i koji bi prosto zarađivao direktno od ljudi. Baš me zanima da li prosto ima ljudi koji sluša, koji su razmišljali, da li takva tema bi vas kao zanimala da pričamo između sebe ili sa nekim gostom. Po meni, to je neki četvrti primer koji postoji i kao važno ga je spomenuti zato što nije još uvek zastupljen kod nas. Ima par primjera, sad mi padaju na pamet,
ali mislim da ima stvarno potencijal kod naših ljudi da se upuste u to i da prosto zarađuju. Ako ti stvarno vidiš sebe samo kao umetnika i želiš od toga da živiš, stvarno postoji mogućnost. Znači, i to je ono što, kao pričat ćemo u narednim nekim epizodama o tome kao da mi zapravo taj način profilisanja na internetu kao umetnika ne učimo na fakultetima, a to je ono kao nov način, kao Picasso bi danas to radio. Zapravo sad sam skontao šta je suština. Mislim da je nekako i dalje postoji taj spektar od kao freelancera nekog ko nudi direktan servis do preduzetnika i mislim da Patreon i NFT, sve te stvari bih ja svrstao negde u neki preduzetnički deo, ali to što si rekla, to je nešto što nazivaju creator economy, passion economy, to je zapravo taj moment, neki vid preduzetništva koji se bazira na online preduzetništvu, u smislu ne praviš ti sad ove čaše pa ih prodaješ ovamo, nego su proizvodi digitalni i sve je digitalno i da, to je nešto što kao isto želimo da pričamo zato što je dosta vezano za umetničku sferu i za kreativnu sferu, a mislim da nema mnogo mesta gde se razgovara o tome. Tako da, taj deo kao creator ekonomija bih ja svrstao pod neki segment preduzetništva koji je dosta relevantan za nas, zato što dosta kreativnih ljudi na takav način živi i zarađuje. Ja bih u preduzetnike zapravo svrstala sve koji kao na smislen način zarađuju od svog rada. U smislu, ne na smislen način baš, nego zapravo rade ono što žele i u potpunosti su definisali to, ali se bave i tim finansijskim delom, znaš, kao razmišljaju o novcu, kako da funkcioniše, a ne da, na primjer, kao radiš u firmi i da sa strane prodaješ svoje radove, zato što ti onda ne shvataš ozbiljno to prodavanje svojih radova. To ti onda više hobi. Da, to ti je bukvalno hobi, kao nekad prodaš, nekad ne prodaš, ali i ne prodaješ redovno, zato što kao imam posao sa strane koji moram da završim i onda to nekako ispašta. Drugačije bi razmišljao kad bi bio u fazonu, ok, šta je to što ja pravim, koja je ciljna grupa za to, kako ja da plasiram to, čim ulaziš na takav način u razmišljanje, po meni si onda preduzetnik i onda prosto gradiš to. Ne razmišljaš, ok, sad sam ja napravio ovo, ako neko proda strava, to je ok, ali ono što... Svesno se baviš svim tim aspektima. Svesno se baviš i mislim da je ta nit u jednoj rečenici najlakše objašnjeno, na primjer, razlika između freelancera i preduzetnika, što freelancera zanima samo tehnički deo, samo da završi stvar, a preduzetnika zanima kako to što on radi pruža vrednost nekom drugom. Bilo da sad ti i ja pravimo ovu čašu, neko će da razmišlja koje su čaše potrebne ljudima, koji problem ljudi imaju i onda će da ga reši, ili u našem smislu. Kao, ti sad kad fotografiš za nekog, ti možeš budeš u fotonu, ja samo hoću da fotkam, a možeš da razmišljaš, ok, šta fotografija predstavlja tu, kako ja sa fotografijom mogu da pružim nekome ko radi, ko ima online shop, kako ja mogu da mu fotkam, kako moja fotografija pruža njemu vrednost, koji problem ja rešavam i onda po meni prelaziš u drugi aspekt preduzetništva gde otvaraš sebi, preuzimaš veću odgovornost i otvaraš sebi mogućnost za mnogo veću kreativnu slobodu, zato što onda tebe klijenti ne angažuju samo da im odradiš to, nego si onda više na neki način pričaš njihovim jezikom i onda si prosto imaš mnogo veće poverenje od klijenata sa kojima radiš. Ali nismo rekli nikakve negativne stvari preduzetništva. Negativne strane, da, upravo si, negativne strane preduzetništva. Mislim da je prva negativna strana preduzetništva i uopšteno freelansa i uopšteno rada za sebi, to što bi mogao da nazoveš pod godišnjim dobima, da pogotovo kada radiš sa servisima, možda proizvodima, mada verovatno mislim da i za proizvode tako, znaš, imaš periode godine kada, to sam primetio u razgovoru sa drugima, ne znam da li je svima tako, ali kao na primjer januar i februar su baš zeznuti meseci, to je zima. Odmor. To je zima, klasična zima, razumeš, i tu se uspori posao i onda kao polako kako se bliži leto, proleće, tako posao kreće da radi i onda imaš te faze. I mislim da je tu važno da naučiš da posmatraš kada radiš za sebe, da onda isto sebi daješ platu, imaš ušteđevinu, to je neka stvar o kojoj treba sad da razmišljaš, o kojoj nisi razmišljao pre. Znači to je jedna stvar, godišnja doba i neka... Mislim, ja ne bih sad to nazvao, može to da bude neizvesnost, ali mislim da vremenom kada uspostaviš, važno je da uspostaviš mrežu ljudi sa kojima radiš i mrežu klijenata sa kojima radiš i da nekako na kraju dana uspostaviš sebe kao brend, da uspostaviš svoju profesionalnu reputaciju. Treba shvatimo da idemo u preduzetništvo zato što želimo da
ja imam osjećaj da ja želim da idem u to zato što želim da dam samostalno neku vrednost. To sam teo da ti kažem. Mislim da je ključna stvar odlaska u preduzetništvo nije da budeš sam svoj šef, nego prosto želiš da želiš da rešiš neki problem i nekako ti u firmi rešavaš uspostavljene probleme. Ako želiš da rešavaš neke nove probleme, ako želiš da kreiraš neku novu vrednost, ti odlaziš u preduzetništvo. I mislim da je to, ja na to gledam kao na neku kreativnu, po meni je ceo taj deo jako kreativan, zato što ti osmišljavaš kako ćeš da dođeš, kako će da se komunicira, znači to je jako kreativan deo da ti prosto gradiš, možeš da kažeš u kreativnim krugovima bi to moglo da nazoveš kao neki projekat, kao neki rad je sam biznis koji radiš i onda kao kako će taj biznis da izgleda, kako će taj biznis da komunicira, to su sve zanimljive stvari, ne moraju uopšte nužno da budu prljavo kapitalističke, mogu da budu jako zanimljive, ali to što si rekao je mislim ključna stvar i to je ono što je Nana rekla, kako je frustracija klica preduzetništva, to je taj moment kao ti si ustanovio da postoji neki problem i ti želiš da ga rešiš i ti želiš da ga rešiš, rešavanjem tog problema ti zarađuješ deo novca. Meni je teško zapravo da kao kažem koje su negativne stvari, zato što mislim da te negativne stvari totalno zaboraviš kada znaš. Ali aj probamo da ih mapiramo. Znači, rekli smo godišnja doba, znači neki vid neizvesnosti, pogotovo u početku, dok ne uspostaviš sebe, svoju praksu, klijente, mrežu ljudi sa kojima radiš. To je prva stvar. Druga stvar, možeš da kažeš, pogotovo u pogledu preduzetništva i sad ako radiš na nekim proizvodima, uključen je rizik. Mislim da je ceo ovaj razgovor to što smo rekli, balans između rizika i slobode. I to je to. Ovde u preduzetništvu bih rekao da je najveći rizik i to je razlog zašto mislim da ne žele svi ljudi time da se bave, zato što prosto nisu spremni na toku količinu rizika. Sad, taj rizik ne mora nužno, kada kažeš reč rizik, ne mora to nužno da znači da ćeš bankrotirati. Naš rizik znači da preuzimaš neku neizvesnost. U nekim situacijama to može da bude bankrot, ali ne mora uvek. Mislim da kad kažeš rizik uvek pomisliš sve ili ništa, ili ću da popadnem ili ne, možda ćeš izgubiti neki deo novca, možda ćeš ali prosto neki vid neizvesnosti koji sa druge strane, kao što smo pričali, u firmi nemaš, imaš stabilnost, to je totalno druga vrednost koju ovde imaš, tako da spreman si na te negativne stvari, meni je interesantno baviš se birokratijom. Mislim, možeš da, prosto, moraš, pogotovo, evo, sad ti otvaraš Da, to mi je deo koji mi je zapravo najteži, ali, Mislim da to naučiš, to je što je dosadna stvar koju naučiš da sad treba ideš u banku, treba podnosiš izveštaj, treba pričaš sa računovođom, mislim da to jeste negativan aspekt, da mislim da to kad savladaš, onda imaš računovođu. Malo me svaki put boli stomak kad treba da odem do banke, ali okej, kao... Dobro, ali mislim da smo mapirali taj deo, i za freelance je negativna strana to što ako ti ne radiš, ne zarađuješ, mislim, dobro, i sad nemaš ti sad plaćeni odmor sam sebi, moraš sam da kreiraš plaćeni odmor. Pa iz tog razloga ljudi i... Dobro, da, nekako, sve su, sad smo mi, ali kao eto sad pričamo, zanima me šta ljudi misle, koje su po njima negativne strane freelancinga koje nismo naveli, ali ajde sad nekako onda da probamo... I sve ovo nije zapravo apsolutno, nekako granica između freelancinga, preduzetništva, pa onda kao koliko smo vida preduzetništva naveli, sve su to tanke granice koje, ko ti kada radiš, shvataš da možda trebaš nešto da promeniš. I iz tog razloga mi je jako teško da definišem kao gde je kraj freelancinga, gde je kraj preduzetništva. Svako ima neko svoje ime za to i kao neke aspekte definiše da su možda pre u freelancingu i preduzetništvu. Samo sekund da se vratim, pošto smo počeli od onoga kao 4 faze u životu i samo da ih nekako namapiramo ovdje, zato što mislim da je prosto, kao prva faza je ta faza kopiranja, što možeš da kažeš kad si na početku radiš na platformama i prosto nekako uspostavljaš te stvari. I ja bih možda rekao da je i druga faza toga isto vezana za freelancing, istraživanja, ali onda treća faza
neka životna faza kada se fokusiraš, kada si u fazonu, ok, to je to što želim da radim, ja bih rekao da onda nekako prelaziš u taj preduzetnički moment gde si u fazonu, ja znam ko sam ja, znam šta želim da radim, znam kome to želim da radim i onda ulaziš u fokus i dobro, sad nismo pričali, zato što nije preterano relevantna ta faza nasleđa kada uđeš u neke pozne godine. Dobro, i nismo još uvek u toj fazi, pa da, tako da nema šta da pričamo. I mislim da je zapravo još jedna stvar koju hoću da kažem, mislim da dosta ljudi se odlučuje da prelazi u freelance zato što dođe do tog momenta da im rad izgubi smisao i da im je potreba neki dubi smisao u tome što rade. I mislim da tebi to nudi s jedne strane ovo, ali sa druge strane opet smo pričali, potrebno je veća... Što je to, Barsu? Nuditi... Ovo. Da izgradiš sam sopstveni smisao, da prosto napraviš, ako ti znaš šta je to što želiš, mnogo će ti smislenije biti da obslužuješ ljude i klijente oko nečega do čega je tebi stalo, nego da samo radiš servis, da prosto odrađuješ rad za klijenta. Tako da mislim da ti to nudi ovo, ali da zahteva da prosto promeniš način razmišljanja. Tako da aj sad nekako sumiramo. Znači kao kreativna karijera može da ima dva puta. Jedan put je rad za druge, rad u firmi, studiju, agenciji, drugi put je rad za sebe. Rad u firmi ima neki onako progres od juniora do seniora. Rad u firmi ti nudi stabilnost, znači imaš stalnu platu, stalna primanja i nudi ti strukturu, znaš šta radiš, kada radiš, odakle dolaze, da ćeš sledećeg meseca imati klijente. Sa druge strane, možda ti pravi teže... Ti ne razmišljaš o klijentima. Ne razmišljaš o klijentima, to hoću kažem, znači imaš strukturu. Sa druge strane, kao neki progres od juniora do seniora i kada dođeš na neku najveću poziciju, onda je neki dalji korak, izazov ili da pređeš u drugu firmu ili da počneš nešto svoje. Znači to tako bi svoje ili freelancing dođeš? Pa da počneš freelancing, znači ili da prosto promeniš firmu ili da prosto, nekim ljudima je to okej. Oni su, sad pričam, ako želiš više izazova, ako ideš tim putem, onda prosto ili promeniš ili nekako počneš nešto svoje. Sa druge strane, rad za sebe bi rekao da nekako počinje od nekog freelansa, od nekog nuđenja direktnih usluga klijentima, gde prosto se više fokusiraš na tehnički aspekt same egzekucije i onda kako se više i više napreduješ, to se više i više počinješ da razmišljaš o poslovnim aspektima posla, počinješ da razmišljaš koja je to vrednost koju pružam, počinješ da razmišljaš o marketingu, počinješ da razmišljaš o svim prosto aspektima koje nekako je možda šef razmišlja ovamo, ali to ti nudi slobodu, nudi ti da možeš da prosto na nekako kreiraš proizvode i servise koje ti želiš i da je onda prosto radiš na njima. Eto, ja mislim da smo sad nekako mapirali sve ovo, ako mislite da smo nešto propustili, pišite nam, to je to, pišite nam i gledamo se i slušamo sledeće nedelje. Ćao! Bravo!